Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Borza Fishing. Nalazim se na bari, Čale je zabacio, trenutno ne pravi tablete, uzeo je slobodan dan, pa je došao malo da peca. Kafa se kuva, kao što ste vidjeli, i idemo na jedan kratak opis sistema za tolstolobika, pošto non stop dobijam pitanja i ajde da skratimo malo video, da to bude malo brže, lakše i jednostavnije. Tako da, pogledajte kako se pravi sistem za tolstolobika, a za vas veliki pozdrav. Gledamo se odavde, sad ću da okrenem to da se vidi malo bolje. Ovu sliku, što ćete sada da vidite, objasnit ću kratko šta vam je potrebno za sistem za tolstolobika. Znači ovako. Perla možete naći kod Kineza, 80 dinara 50 komada, najobičnije, treba vam. Udica vezana isključivo na konac. Tehnoplankton tableta, imate kod mene da poručite. Stoper, olovo sa velikim promjerom kroz sredinu, imate jedno i drugo, ovo je neko koje sam našao na pijaci, mislim da je sa mreža, a ovo drugo je šaransko olovo koje možete izvaditi onu gumicu iz sredine, znači bitno je da je takvo olovo. Nosač tablete, žičani, plovak za štuku od 75 grama pa na gore, te sam testirao, ispod toga nisam, ali sa zakačkom na dnu i anti-tangle cevčica. Sad idemo redom. Da, zaboravio sam da napomenem da je jako bitan detalj i običan smoki, najobičniji ili ovaj ili onaj kukuruzni, onaj veliki. Najlakša varijanta je, hvatamo osnovni najlon sa štapa. Početak, štap. Ovo je neki najobičniji parabolik prastar, evo ni ne vidi se zmaj i k nešto, ne mogu da se setim. Bitno je da je štap nosivosti 100 grama pa na gore, zato što je sam sistem težak, samo zbog toga. Poželjni su neki parabolici, to je to. Ja koristim 0.30 najlon, nadam se nekim većim bikovima. Redosled pakovanja na najlon je, prvo stavimo stoper. Evo ga, vidi se, povukli smo stopere gore, onda ubacimo olovo velikog promjera. Ovo služi da drži balerinu u mestu, a ne da oteža plovak, da znate. Znači, provukli smo olovo koje prelazi preko ovog, jako je bitno da pređe preko stopera. To jest da može da pređe preko stopera, to je poenta. Onda stavljamo jednu perlu. To za sad izgleda ovako. Perla ne može dalje od toga. Znači, jako je bitno da stoper ne prođe kroz perlu. Anti-tangle cevčica. Duži kraj se prvo ubada. Da bi se bolje nosio plovak, da se to ne bi mrsilo. Povukli smo. To sad izgleda ovako. Evo ga. U stoper je udarila perla i anti-tangle tu, a olovo kada pređe stoper i udari u perlu ne može da se navuče na cevčicu. To je poenta perle. Na kraj dole ide sistem za tehnoplankton tabletu. Ja ga vezujem na direktno, ali oči to nekad povremeno se pojede pa da pukne. Još je bolja varijanta da ovdje za kraj vežete brzu kopču za soma, znači mora bude brza kopča za soma, vežete je lepo na direktivu i ovaj sistem okačite na brzu kopču. Bitno je da za soma da nosi sve to. To smo vezali. To sad izgleda tako. To ću vam smanjiti malo dubinu. Znači stoperom regulišemo dubinu, mahom ih dobijam između pola metra i 3 metra. Uvijek držim jedan na pola, jedan na 1.5, jedan na 2.
za anti-tangle kačimo plovak. Rekli smo da je plovak obavezan sa ovom zakačkom dole. Znači, to je klizeća balerina koja se kači dole i nju kačimo na anti-tangle cevčicu i to izgleda ovako. Taj sistem izgleda tako. Finalno je, stavljamo tabletu, odvrnemo ovo sa nosača, stavljamo tabletu. I sad ovako, uglavnom pravimo ovako, ovde vezujemo udicu i ona treba da bude duža od tablete, znači tu negde da pada. Ja u poslednje vreme pravim sistem samo sa jednom udicom. Tako da onu udicu što ste videli vezanu isključivo koncem da bi moglo da se riba upeca, to jest to stolobik dođe i jedan u maglu i usisa udicu, to je to. Ovo je vezano koncem, jako bitno da je koncem da bi se to savilo i da bi upalo u usta, ako je najlon onda će ga odbiti. Ja pošto vezujem sistem sa jednom udicom uzmem split ring. Najobičniji split ring koji nađem, provučem. Provučem kroz i tako stavim udicu. I sad, stavili smo tabletu. Stavili smo udicu. Stavili smo smoki. Jako je bitno da ovo kad zavijemo, ovaj šrafić, zavijemo do kraja, pogotovo ako vam je udica ovako. Znači da izađe gore. Bodemo udicu i to stoji tako. E, da nisam stavio udicu ovde, ovo je sistem sa jednom udicom, da sam stavio udicu sa strane, vezao bi je normalno ovde bez split ringa, znači samo se provuče omčica i veže se dotle da visi tu negde. Jer ova hrana truni na dole i bikovi se skupljaju tu ispod, redko kada udaraju sa strane. Ali ovaj sistem sa jednom udicom, to izgleda tako. Zavaraš, a? To je ceo sistem. To je to, ceo sistem. Prosto jednostavno, udice koje ja koristim su neke dvojke, kečevi, šaranske, wide, vezane na konac, ništa više nema da dodam. Štapove koje koristim su 100 grama, pa na gore, najlon je 0,30, kažem, uvek se nadam da će da bude neki veći, pošto ulaze ja tipo 10-15 kila, nikako da dođe kod mene. Nadam se da vam je ovo pomoglo, pozdravljam vas i bistro. Gledamo se u drugom videu.